Pa dobro. Pa kako je protekla veče? Pa veče je protekla na prepucavanju. Dobro. Veoma nekulturno. Mislim, ja sam za njih dama. Pardon, tako, rekla sam im da čačkalice operu. Da ih ostavim, misleći. Ali pošto su ih ulizali, nažalost moram da ih bacim. Ona se gomila supi. A pošto oba dve smrde, moram da roluptiram. Ju, pa zar je tako strašno? Ova jedna nije pojela deser, samo je oglabala jaja. Mislim, strašno. Katastrofa. Meni je stvarno neprijatno kao voditelju ove emisije. Šta je vama tu neprijatno? Pa mislim, zbog takvog razgovora. Hoćete vi da pojedete? Pa ne, hvala. Čim su jaje u pitanju, mogu zamisliti šta je ostalo. Ju, Bože. Mislim, ja mislim stvarno da smo mi gotovi za večeras, pa se vidimo sutra kod... Nije, čekaj, pa ja nisam završila moju temu. Nećeš da me pitaš kako je prošlo još? Pa pitala sam, vi ste počeli da pričate o polnim organima. Slušajte vi mene, nemojte vi mene zajebavat. Ovako, ja se nadam da ću osvojiti makar drugo mesto. A ne mislite da ćete pobediti, jel? Pa s obzirom na vređanjina, tako da ne mislim da ću pobediti, nego mislim da ću osvojiti drugo mesto. Makar, nadam se. S obzirom da je moja večera bila najoriginalnija. Nadam se da će biti originalnija i od ove sledeće. Ove mice trufrtaljke. Aha, pa dobro, vidjet ćemo sutra. Ja se nadam. Nego da ja vas pitam, vi da jedete? Ne, hvala. Dobro, više će ostati meni. Tako. Dobro. Pa ništa, onda mi se vidimo sutra u nastavku emisije, pa... Doviđenja do tad, laku noć već. Ajde bre, begaj napolje. Ju, Bože, sramota.